Dom učenika u Nišu je u okviru svojih kulturnih aktivnosti ostvario dobru saradnju sa Narodnim pozorištem u Nišu. Rezultat te saradnje je i plakat za predstavu Parti koji je uradila učenica doma Sandra Milanović. Brojne nagrade osvojene na takmičenjima postale su normalna pojava u ovoj kući koja je deci drugi dom. U polju umetnosti vi imate puno rezultata i dosta se, evo baš možda u ovoj prostoriji ovde, neguje umetnost i deca podučavaju za neki budući život. Deca imaju puno prvo aktivnosti u školi, ali i u van nastavnim tim aktivnostima, gde ih angažuje i škola, a i mi na našim čuvenim domijadama postižu izuzetne rezultate, ne samo naravno u likovnom stvaralaštvu, ali mi sada govorimo o tome. To su uglavnom republičke nagrade, skoro da nikad nije se desila godina za zadnjih, eto, 25 godina koliko ja radim i koliko se ta takmičenja održavaju, osim u godini bombardovanja čuvenog. Uvek je to neka republička nagrada, često je to bivala prva, a nekad, boga mi, od tri budu i dve naše. I to je nešto što i decu čini srećnom i zadovoljnom, a i motiviše za dalje neki rad. Mimo toga, deca u školi imaju takođe mogućnosti da se ostvare u nekim takmičenjima koje su međunarodnog karaktera. To se događalo i ranijih godina, to su bile japanske nagrade, to su bile španske, čini mi se. A evo sad u ovoj godini naša učenica Ana Jug, koja je maturant umetničke škole, likovni tehničar i ona, je u kategoriji grafike osvojila dve međunarodne nagrade. Jedna je u Poljskoj, a druga u Litvaniji. I to zaista treba smatrati velikim uspehom, zahvaljujući svoje profesorki, jer to je i razredna starešina Ivana Stanković, koja je slala, selekcionirala i slala radove, dete dobilo te nagrade. Deca uče, ajde da tako kažemo, zanat u školi, odnosno stiču znanje iz bilo koje oblasti kojom se bave. Šta rade ovde? Jer ta deca su ovde u onom slobodnom vremenu, u vremenu koje treba da bude ispunjeno nečim. Šta je to što nauče ovde? Deca ovde žive. I u naj, onako, interesantnijem, ali i najkompleksnijem, možda i najosetljivijem životnom dobu, a to je adolescencija, uglavnom budu ovde. Nažalost, a nekad i na sreću, više vremena provedu ovde nego u svojim porodicama, razumećete zbog čega govorim nekad na sreću, i deo našeg obaveznog programa rada je i osmišljavanje slobodnog vremena. Kroz sekcije razne kulturno-umetničke, to su dramska, muzička, likovna, modern ples, folklor, ali i sportske. Odbojka, košarka, fudbal, i muški i ženski, streljaštvo, ako nešto propustim, izviniću se, su u stvari neke aktivnosti koje deca upražnjavaju, ali su one organizovane. Naše su kompetencije ograničene, tako da dom angažuje i stručne saradnike. Za ovu našu sekciju ne. Mi ovde imamo kompetentnu decu. Radili smo humanitarnu akciju za jednu bolnicu i ti radovi biće okačeni u kancelariju u toj bolnici. A istovremeno i tvoj plakat će biti na predstavi, to je veoma značajno, je li tako? Da, plakat je bio okačen na Narodnom pozorištu. I to je nekakav uspeh za tebe? Da, da, to je veoma veliki uspeh. U poslednje vreme ja se lično bavim umetničkom fotografijom. I zato što smo učestvovali u logoru kao i Noć muzeja što je vezan za dom i obično provodimo dane tako kada se vratimo iz škole, završavamo oko svojih obaveza, posle se posvećujemo nekim našim radovima vezano ili za domijadu koja nam sledi ili ja opet kažem umetničku fotografiju koju spremam razne fotografije vezane za određene teme koje želim da predstavim na domijadi. Aktivno se bavim već 10 godina karateom, to je jedna od borilačkih veština i to je spoj ljubavi između kao sporta i umetnosti već. Kažite mi, je li teško biti roditelj tolikoj deci?
roditelji ne mogu ni sa jednim da izađu na kraj. Pa naša uloga je specifična. Kad sam počela da radim ovaj posao, koji je meni nenadano nekako došao, ja sam napravila jedan upitnik od 10 pitanja otvorenog tipa, anoniman naravno, i htela sam da saznam šta u stvari deca, između ostalog, očekuju i od vaspitača. Ja se i sada držim toga. Možda su se deca promenila i vremena promenila, ali suština se, mislim, nikad ne menja. Deca od nas nisu očekivala da ispunjavamo ulogu roditelja, jer oni imaju svoje roditelje. Imaju svoje profesore, nisu ni to očekivali. Praktično su očekivali nešto između. I čest odgovor je bio da mi budemo njihovi stariji prijatelji koji će od njih imati, u njihovim godinama imati razumevanje za njihove probleme i davati im neke orijentire. Stari prijatelji u domu učenika su očigledno i dobri prijatelji, imajući u vidu da mnogo ulažu u prijateljstvo sa decom. Umetnost za koju je zadužena Mirjana Resanović samo je jedan segment aktivnosti koju deca u domu imaju na raspolaganju i koriste je maksimalno. Tu je i muzika, i sport, i književnost, da ne nabrajamo dalje. A uspesi o kojima smo ovoga puta progovorili su uspesi dece pojedinačno, ali i doma u celini.